tu je i dragi moj Marić, koji kaže potpiši me kao novinar. Međutim, gospodin Marić je mnogo više od novinara. Ja nisam imao sreće da budem kontroverzni biznismen, pa sam bio samo kontroverzni novinar. Pa tu je malo para. A to se baš ne isplati. To je baš malo para, je. To je opasno, ali se ne isplati. Opasno je, ne isplati se, a? Jesi bio životno ugrožen do sada zbog svojih... Pa, osuđena smrt, brojali su mi dane najopasniji Srbi. Stvarno? Čak me i Bog ispašavao iz takvih se... Čak nekoliko puta me prežalio. Ja sam išao da molim Arkana. Dobro. Tada, iako ga nisam upoznao, ali smo se sreli slučajno u hotelu Hajat. I onda ja kažem, slušajte, Marić je jedinstven čovek koga ima Jugoslavija. Dobro. Prema tome, kažem, takvog čoveka sa takvom hrabrošću, koji i vas kritikuje i napada, a oko njega je do 10 ljudi, 15 i tako da. Sve je to normalno u onom vremenu. I kažem, ja imam želju da vas zamolim da sačuvate tog čoveka. Jer možda mjesec dana pre toga si bio napadnut, da ne kažem, doveden pismo čitalaca ovde. U opasnost u hotelu Mažestić. Ne, ovaj što me udario, po njegovom nalogu, ja sam sjedao s ministrom. I onda zapretili i onim najtežim. Ja kažem, ne možemo čoveče ruku da dižemo svoje na svoje. Posebno, to se mora voditi računa, bez obzira koliko Marić zna da ujede. A zna da ujede. Zna, osjetio se. Toliko da je tigar i lavi panter za njega, ja mislim... Ništa. Vidi, ko se njemu postavi na put. Ja mislim da taj... Što on možda osmisli njegov mozak, tu više njema prava. Ali, Bogi, sad pojavili se drugi opasni ljudi. Arkan je bio legenda svog doba. Ovi novi. Ne, ovo su sve Ovi novi, ma ne, oni kažu, Arkana si preživeo, nas nećeš.